Najnovi projekat koji smo prošli pre 5-6 dana, očekujemo u toku ove nedelje isporuku tehničke opreme koju ćemo dobiti u okviru ovog projekta, je premošćavanje digitalnog jaza za svu ugroženu decu. U tom projektu nosioci su UNICEF i Ministarstvo prosvete Republike Srbije uz donaciju, uz pomoć Evropske unije. Odabrano je 30 škola na konkursu, među kojima i naša škola. U tom projektu ćemo imati, znači, stručno usavršavanje još za 30 nastavnika. Usavršavanje će trajati 10-ak dana. Usavršavanje za pedagoške asistente, formiranje digitalnih biblioteka, digitalnih baza znanja. U okviru toga imat ćemo i stručno usavršavanje za koordinatora te digitalne biblioteke, gde ćemo na jednom mestu u obliku, u digitalnom obliku, imati sve ono što je potrebno za rad u osnovnim školama i lako dostupno i deci i nastavnicima, naravno, za sve onaj deo koji je njima potreban. Takođe ćemo dobiti još 65 tablet računara i još 4-5 laptop računara za nastavnike, tako da ćemo moći da pokrijemo sve nedostatke koji su trenutno raspoložu, a naravno kasnije ćemo te tablet računare koristiti i za još 3 kabineta. Trenutno imamo 3 kabineta u kojima imamo po 20-ak računara da deca i nastavnici mogu da rade u digitalnom okruženju. Sa ovih još 3 imaćemo ukupno 6 kabineta gde će se raditi kompletno u digitalnom okruženju i jednostavno ponosim se time što je naša škola, mislim, lider u ovom delu Srbije, a možda i u celoj Srbiji, što se tiče tog nekog napretka na tom digitalnom planu i na usavršavanju nastavnika na tu temu.